ti zvala taksi? Pa upade. Dokle ćeš? Palmotićeva 28. Sve u redu. Ma sad ćeš da čuješ. Za 13 sam popušio prvu krugu, a posle prve odmah i drugu, jer tad sam bio mlad. 14 sam popio prvu pivo, a posle piva sam pio sve živo, jer tad sam bio mlad. Kad dobijem batine nisam kukao, bio sam tučen, ja sam tukao, jer tad sam bio mlad, jer tad. Tad sam bio mlad. Ja samo 15, ona opucana, pala je, ali bila je tucana, jer tad sam bio mlad. Sa 16 sam prvi put ponavljao, pobegao od kuće i nisam se javljao. Tad sam bio mlad. Malo sam lagao, bio sam nagao, nikome račun nisam polagao, jer tad sam bio mlad, jer tad sam bio mlad. Nešto mi delo poznato ova vaša priča, odakle ste? Blokova, Lutko. Ja sam isto sa Novog Beograda. O kom ste bloku? Blok 40. Ja, pa moj tata je odatle. Ovo mi liči na jednu njegovih lovačkih priča. Možda ga i znate, zvali su ga Crni. Ne znam ga. Sa 13 sam popušio prvu pljugu, a posle prve odmah i drugu, jer tad sam bio mlad. 14 sam popio prvo pivo, a posle piva sam pio sve živo, jer tad sam bio mlad. Kad dobijem ja sam tukao, jer tad sam bio mlad, jer tad sam bio mlad, jer tad sam bio mlad.